Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana gospodo Visokog saveta sudstva, ja ću podržati vaš predlog da Maja Vagnjal bude sudija Apelacionog prekršajnog suda. Dakle, samim tim što sam ovo rekao, sam na neki način zamerio kolegi Veselinoviću, koji nam uopšte nije rekao ni ko se bira, ni na koju funkciju, već je jednostavno pričao neku svoju priču. Ja sam pažljivo pretražio kriterijume na osnovu kojih je gospođa predložena za izbor sudije Apelacionog prekršajnog suda i ustanovio sam da joj profesor Janko Veselinović nije predavao pravo i samim tim ispunjava sve kriterijume za izbor sudije. Da joj je on slučajno predavao pravo, onda bih ja debelo razmislio da li je izbor pravovaljan. S obzirom da nije, kandidat u potpunosti po nekim mojim merilima ispunjava uslove. Dakle, ja verujem da će izabrani sudija poštovati pravo i pravdu, da će donositi presude, ne samo da se prekrši kriminal kazne, nego da se ispreče, jer smisao presuda nije samo kažnjavanje, već i sprečavanje činjenja prekršajnih i krivičnih dela. Dakle, verujem da će gospođa, koja je ujedno bila i vršila i funkciju zamenika tužioca, u potpunosti raditi ono što se od nje očekuje i da će svoj posao obavljati časno i pošteno, što se ne može reći da se dešavalo u nekom prethodnom periodu za koje se nadam da će biti daleko iza nas. Ne bih želeo da, bez obzira ko je na funkcijama, bude amnestiran kod ovog kandidata, bez obzira koju funkciju vrši, da se više ne dešava da nam zastarevaju prijave, krivične prijave, kao što su zastarevale protiv Gorana Ješića. Dakle, da neki sudija to drži u fioci i da onda saopšti da se taj predmet više neće voditi. Dakle, želim da kandidat koji danas bude izabran, da sudi ni po babi, ni po stričevima, već po pravdi Boga istinoga. Dakle, verujem da će taj kandidat, kad ga izaberemo, na častan način i pošteno vršiti svoju funkciju. Verujem da će presude biti pravedne, pažljivo odmerene, da se neće dešavati da, recimo, šutnuta fascikla Vladimira Ješića, njen bol koji je pretrpela ta fascikla košta 1,5 miliona dinara i da se na takav način presudi da u slučaju oštećene fascikle Vladimira Ješića šteta bude 1,5 miliona dinara, a da recimo jedan život izgubljenog borca na Kosovu vredi 400.000 dinara. Zahvaljujući tim presudama danas smo svedoci da se takva siledžijska ponašanja Vladimira Ješića i njegovog brata ponavljaju. Ja verujem da kandidat koga danas biramo neće takve presude donositi bez obzira o kom funkcioneru i o kojoj partiji se radi. S tim u vezi želim da čestitam kandidatu i da mu poželim da funkciju obavlja na isti način na koji je izabran, a izabran je na fer, poštenom, oglašenom konkursu sa komisijom i sa Visokim savetom koje su ranije izabrale sudije. Dakle, verujem u njihovu procenu i naše samo da potvrdimo izbor sudije koji se prvi put bira. Čestitam još jednom kandidatu i želim mu da svoje presude donese na bazi kriterijuma koje je već kao profesionalac svakako naučila, a ja sam ih samo ovde ponovio. Hvala.